Eto, Josefina je htjela da nam objasni kakva je riba u guslu, ali mi nemamo guslu, imamo gajdu. Eto, sad slušaj o čemu se tu sad radi, prijatelje moji. Ogula se štinklice, obrijala vlačice, obukla se tangu za onu bitangu. Za ovakvim ribama njemu sveće muda, ubit ću ga ja od pičke, vidjet će sto čuda. Da, da, to je ta ekstra pičkica, kao porno glumica, tvoja mistica. Da, da, to je ta ekstra pičkica, moja tvrda guzica, mašu bolica. Dotle došlo da ja moram da vadim iz pičke trnje, jel, Josefina? Tu nisi vežbala jebote patak. Lakše pišala, pičku sam počišala, a i kada jedeš, kurata ne grebeš. Kao one mistice, nadrkat će sisice, vrtnjača mi poskakuje od erotske struje. Da, da, to je da.